Aleksa, sad sam razgovarao sa Puvačom. On je nabrajao komu nedostaje, pomenuo tebe, lakšu povredu, rekao, pa ide najprve o tome. Pa da, neka lakša povreda, osetio sam neki blaži bol u zadnjoj loži i u dogovoru sa njim i sa klubskim lekarima je bilo da pauziram nekoliko dana, malo pre sam se vratio treningu kroz neko lagano trčanje, to je sve bolje i bolje, tako da sutra dam pauze i od ponedeljka se vraćam lagano sa ekipom i u konkurenciji za tim. Ovo je period kada prolazi dosta igrača i sigurno da će Puvači trebati dosta posla da on sredi tim. Onako iz tvog ugla, gde smo trenutno odnose na ranije? Da, pa opet je sličan prelazni rok, otišlo je nekoliko ključnih igrača poput Bagze i Urketa, a došlo je u poslednji čas dosta novih igrača, ali mislim da će sve to biti kako treba. Imamo još dve nedelje do prve utakmice i mislim da bi to sve trebalo da se sklopi. Znam pouzdano da je bilo nekih poziva za neke druge timove, ti si odlučio da odradiš ugovor do leta. Međutim, s obzirom da se najavljuje da će Radnički biti ambiciozniji, nadam se da će u takvoj jednoj atmosferi odigrati tako da i ti Radnički budete zadovoljni. Pa, bilo je interesovanje iskreno, ali sam odlučio da budem ovde do kraja svog ugovora. Imam ugovor do jula sad ove godine. Radnički je moj klub i trenutno sam tu i fokusiran sam na izazove ovde, tako da... Samo da te povrede ne napadnu, sve ostalo ti je dobro, znaš, srećno, i čekamo prvu utakmicu. Hvala.